Dakle, danas ćemo nekako spontano da se pozabavimo proizvodima koji su se ne tako davno našli u mojoj kolekciji. Doduše, neke već imam recimo otprilike 2 meseca i koristila ih jesam, s tim što vam ih nisam pokazala, pa bi bio možda red da nekako danas pređemo na to isprobavanje i eventualno da steknemo neke prve, druge, treće, četvrte, pete utiske. Krenut ćemo sa primerom The Body Shop, to je u stvari prva stvar koju sam kupila na jednom putu. The Body Shop imate od ne tako davno i kod nas u Beogradu da kupite, ne znam da li u Ušću ili gde ih već prodaju, nemam pojma. U Novom Sadu naravno još uvek ne, kako drugačije. Ja sam ovo uzela po preporuci Bojane sa kanala Taste of Fashion, zato što ona se bavi i šminkanjem i rekla je da je ovo pouzdani proizvod kada je u pitanju priprema lica, a s ciljem da se klijenti ne umaste tako brzo, da sad da li klijenti ili mi sami. Tako da ja sam ga već nekoliko puta nanela, ima blagu gelastu teksturu, poprilično jak miris čajevca koji, kako da kažem, ne znam koliko je pogodan ako ste baš jako osjetljivi na mirise. Meni lično ne smeta i nekako mi osvežava lice i mislim da radi poprilično dobar posao po tom pitanju, iako, kako bih rekla, nisam sigurna koliko baš pravi čuda na licu, ali u svakom slučaju sigurno barem malo pomaže da se ne prosijate tokom leta tako brzo. Sljedeći proizvod koji ću danas da koristim će biti moj novi puder od brenda Kiko Milano, koji sam također uzela na putu u Kikovoj prodavnici. O tome sam ja već pričala na mom kanalu, nisam sigurna koliko treba da se ponavljam, ali ako me gledate po prvi put možda će vam pomoći ili značiti nešto podatak kako Kiko Milano jeste naravno italijanski fantastičan brend kozmetički koji već postoji recimo dugi niz godina, koji naravno ne možete naći kod nas, jedino kod preprodavaca, nekih preprodavaca, i to uglavnom kolekcije koje, pretpostavljam, preprodavci uzimaju po akcijskim cenama i onda nama preprodaju po nekim jačim cenama. Nove kolekcije kod nas ne možete nabaviti. Ova Ocean Feel kolekcija cela, koja je izbačena ne tako davno, verovatno u proleće ili kako li već, je bila nova. Znači ja sam uzela proizvode po originalnim cenama, ne po akcijskim cenama. Nažalost ne možete dobiti Kiko proizvode da budu šipovani u Srbiju. Jedno vreme je postojala ta opcija, ja sam nekada i bila poručila i u neku ruku sam dočekala taj shipping. Mislim da je bio tada free i uzela sam neke proizvode po akcijskim cenama, tako da sam jako dobro prošla i od tada oni više ne šipuju u Srbiju. Tako da jedno gde možete da ih nađete su neke inostrane prodavnice i da se molimo da će nekada doći i kod nas i da budu oficijalno prodavani recimo u Jasminu ili ne znam ja već gde. To je puder koji dolazi na ovakav, kako se to zove, prosto tako izgleda, tako se istiskuje. Ovo je njegova recimo konzistencija, znači opet nešto kremasto, neće da vam beži sa lica, sa ruke, odnosno nije tečan. Broj 03, a zove se Fluid Foundation sa SPF 30. To bi trebalo da bude nešto između BB kreme i pudera tečnog. Tako da ću ja probati prvo jedan deo lica sa ovim sačetkom da nanesem, jer ću da vam predstavim jednu novu četku koju imam. Bila sam u Sephori, još do 21. jula traje ono njihovo čuveno letnje sniženje koje me apsolutno nije oduševilo, znači ništa posebno nisu prodavali. Ja sam uzela jednu, u stvari uzela sam dve, ali ovu ću danas da vam pokažem, Sephorinu četku iz kolekcije Pro Ultra Liquid Foundation, broj 83, ona izgleda ovako, ima taj kosi deo koji ja u principu volim, ali nekako nisam spektakularno oduševljena sa četkom, u smislu dosta je onako grebuckava. Više volim da koristim Zoevinu četku koja je slično sečena i izuzetno je mekana i prosto lepo se s njom radi. Ova mi je stvarno onako grebatorska i uglavnom vi to što dobijate na popustu u Sephori uglavnom bude nešto što se ne prodaje. Tako da ja stvarno nekada mi dođe da prosto batalim sve te popuste. Ja se tu kao sve nešto oduševim i onda uđem u Sephoru i provedem tamo 2 sata razgledajući, na kraju uzmem nešto bez veze, tako čisto da bi uzela jer je na popustu i onda se samo sebe zapitam što to radim, šta će mi to kad mi ne treba. Tako da ove četke me nekako nisu posebno oduševile, ali hajde. I to je bila ona linija Pro,
koja je recimo bolja, barem tako deluju četke, stvarno kvalitetnije, onako su dosta čvrste i sve je to super, ali prosto nekako ne znam ni sama, nije me oduševilo. Na drugu stranu ću također naravno da nanesem puder i da probam da iskoristim sunđer koji imam također od Kika, koji izgleda ovako. Sada je već mokar pa je malo veći, naravno. I ima ovaj recimo zakošeni deo ili kako god, pa sam ja to uzela s ciljem da isprobam i takav oblik, iako iskreno rečeno nisam sigurna zašto bi to bilo dobro, možda za kremaste konture. Dosta je ovo mekano, nekako sam ja više navikla da radim sa standardnim ovim klasičnim jaje forma sunđerima, ali hajde da ga isprobam. Ne znam, pošto je bio u Kiko prodavnici, nije bio nešto pretjerano skup, ne znam, recimo oko 5 eura, možda i tako nekako. Tako da je moglo sve to da se preživi. Znači, ovo je jedan puder koji će vam biti pogodan za svaki dan u smislu delovanja na licu, u smislu da će delovati prirodno. Znači, neće biti nešto posebno pokrivne moći, ali lepo ujednačava. Mislim da ga već 3. put nanosim od kad sam ga kupila. I to je onako, šta ja znam. Pretpostavljam da Kiko ima u svojoj ponudi interesantnije pudere. Ovaj je bio, kažem, uzela sam ga zato što je bio iz nove kolekcije, pa kao da isprobam i bio je malo jeftiniji u poređenju sa nekim ostalim Kikovim puderima koji su otprilike po ceni oko 15-20 evra po standardnim cenama, ne računam po akcijskim, a ovaj je bio recimo 6-7 evra, tako nekako. I postoji naravno cijela kolekcija koja sadrži taj puder, onda highlighter koji sam vam već pokazala i pokazat ću vam ga i sada na delu. Imali su bronzer, da li rumenilo, nisam sigurna. I sad tu je bilo još nešto, ali opet nisam sigurna šta, da li su tu bili ruževi ili šta. Malo sam žurila i samo sam onako uzela par stvari koje su mi zapale za oči. Imali su i neke proizvode po akcijskim cenama, ali time nekako nisu pretjerano interesovali pa ih nisam uzimala. Znači to bi bio puder koji, kao što rekoh, eto, meni se lično nekako sviđa. Sad ću samo da potrošim ovaj ovdje malo što mi je ostao na ruci. Samo da ga razvučem. Tako da, evo, to bi bila neka delikatna verzija za svaki dan. I onda ćemo da isprobamo novi korektor. Ovo sam uzela kod nas, bio je na popustu u junu, valjda u DM-u. U pitanju je novi L'Orealov Infallible. Sad pazite vi ovo, ne znam li primećujete. Piše Infallible i to vam nisam spomenula kad sam radila recenziju pudera. Ja gde god da gledam ove strane recenzije i pudera i ovog korektora piše Infe bez i, LLI ble. Ja se sad pitam, u čemu je caka? Da li ono i tamo stoji za evropsko tržište ili za nas, ili je to, da li je to, mislim ono kao, krećem da spekulišem o čemu se u stvari radi, da nisu možda neki fejkovi, nemam pojma, stvarno, nije mi jasno. Znači ne piše infallible, kao što bi trebalo, nego ima infallible. Vi meni recite o čemu se radi. Moje u nijansi 322 Ivory i on je onako dosta veliki aplikator ima. Evo ovakav. Malo me podsjeća na aplikator u Revolution Concealerima, odnosno u njihovim korektorima. Malo je teži, ima poprilično solidnu pokrivnu moć. Već sam ga probala, nikad dosta korektora naravno. Pa ćemo danas da malo nekako vidimo da li će puno da mi odudara od ovog pudera. Da malo i highlightujemo, iako ja to nekako nemam pretjeranu potrebu niti naviku da radim baš sa korektorom. Malo, ipak on radi svoj posao. Nahvaljen korektor, naravno, ishajpovan opšte na beauty kanalima širom sveta, iako kao što rekoh nisam sigurna da li je to baš to, i pošto to i u nazivu me jako zbunjuje, izuzetno me to zbunjuje. Baš bih voljela da znam o čemu se radi. Pretpostavljam da je to neka, pretpostavljam da nije štamparska greška, zato što se to pojavljuje, prosto pa se pojavljuje na svim tim proizvodima. Nisam sigurna da to neko primećuje, u čemu je razlika između infallible i infallible. A sve kontam da je u pitanju evropsko tržište. Barem se nadam da to nije neka zezancija da nam prodaju neke škart verzije
dobrih proizvoda koji su označeni kako treba, odnosno imaju ime kako treba. Sad vidite, dobro, malo ovo jeste sad kao svetlije, dosta ispod očiju, ali nema veze, to ćemo nekako da sredimo kada stavimo sve ostale proizvode, ali i fina pokrivna moć i to mi se sviđa kod ovog pudera. Sad ću da koristim još jednu stvar koju sam uzela u Sephori, zato što je bila na sniženju i mislim da mi apsolutno nije trebala, mislim da sam se zeznula. U pitanju je Peach Blur Translucent Smoothing Finishing Powder. Znači puder za setovanje od Too Faced-a iz njihove Peach kolekcije, njihov tečni puder obožavam. I već sam ga onako baš lepo i načela i izgrebala, ima ogledalce. To je u stvari transparentni puder. Ja sam se zeznula, ja sam mislila da uzimam njihov čuveni puder u prahu, koji su svi jako nahvalili i bio je na popustu. Ovo je mini verzija, 1000 i neki dinar je koštalo, nisam sigurna koliko to vredi te pare, naravno, zato što prosto, ne znam ni sama, nije to što sam ja htjela, ja sam htjela taj u prahu, a ovaj je u neku ruku puder za setovanje koji lepo miriše. Uzimam ga sa ovom novom četkicom koja nema vezu sa životom. Mislim, jedno za tako neke stvari kao što je setovanje, pošto je izuzetno rastresita i ne hvata mi lepo baš proizvod i nisam sigurna zašto bi bila interesantna. Jedno što je interesantno je ova držka i baš je jeftina i kineska i nemojte to kupovati, ne vredi. Ali ajde, za setovanje nekako će da mi posluži. U neku ruku ovaj puder onako vam lepo legne na pore, ali ja nisam sigurna koliko to radi nešto spektakularno. Možda taj puder koji je u prahu jeste dobar. Navodno on i Bordi Sway puder u prahu su izuzetno dobri. Htjela sam da probam, ali kao što rekoh, nisam primetila, nisam vidjela razliku da se radi u stvari o puderu u kamenu, a ne o puderu u prahu. Tako da ovo sam uzela, mislim, bez veze u Sephori. Idemo dalje. Sad, također Novajlija Saputa, Physicians Formula Butter Bronzer u nijansi, nemam pojma, da li light bronzer ili tu sad ima još nekih nijansi, ja stvarno ne znam. Mislim da ima, ali naravno ja sam uzela jedinu koja je bila i to je bila na popustu. Miriše na kokos, to malo nekada bude čak i pretjerano, ja mislim, i dolazi sa ovim, šta je ovo, sunđerasto nešto što bi, da li trebalo da su, ja ne znam stvarno kako s ovim da nanosimo, to nema vezu sa životom. Ima i ogledalce. I onako je dosta plastično pakovanje i ništa posebno, ali bronzer sam po sebi stvarno nije loš. I već sam ga koristila. Uzet ću ga sa ovom ne novom Farmasijevom četkom sa kojom inače nanosim bronzere. To je onako jedna lepa prirodna nijansa. Ima nečeg malo naranđastog u sebi, ali ne pretjerano naranđastog. Znači nećete biti naranđasti. Ali malo je topli, znači nije neutralan, barem što se mene tiče, ili se barem tako meni na mojoj koži pokazuje. Ja ne znam da li sam shvatila hype oko ovoga. Jeste fino, ali šta ja znam? Ne znam. Ima i drugih dobrih bronzera koji se pojavljuju na tržištu i koji prosto stvarno vrede vašu pažnju ili našu pažnju. Ovaj nije loš. I sretna sam što ga imam i jedan sneak peek, odnosno ako kupujete, imate naviku da uzimate preko Feel Unique sajta, uskoro će Physicians Formula biti dostupna, odnosno brand će biti dostupan na Feel Unique sajtu i ja se jako spremam da uzmem njihov puder čuveni, Healthy nešto se zove i prosto neke stvari koje me još interesuju, tako da jedva čekam. Znači to bi bio bronzer, opet prirodna varijanta, a što se tiče rumenila, probat ćemo ovaj Lumsov Marbleized Bronzer je to, u nijansi 03 lava, ali to je što se mene tiče više rumenilo ili toperna rumenilo, jeli, pošto je dosta onako, da kažemo, rozikast, breskvast i mislim da će mi lepo sada leći na ovo ovdje što sam već stavila na lice, ali ću probati da budem decentna jer su ovi bronzeri, odnosno šta god da su, highlighteri, rumenila Lumsova dosta pigmentovana i prosto treba paziti kako se s njima radi, ali meni se to, vidite, dosta sam ga intenzivno stavila, nema veze, sviđa mi se. Ću višlje. I to bi bilo to. On ima blagog šimera u sebi, tako da već imamo određeni vid highlighta, ali naravno ja ću danas kako drugačije
da pokažem ovog Kiko favorita. Također kolekcija Ocean Feel, broj 02 Virtuose Golden Rose. Bile su dve nijanse ovog highlightera, koštao je oko 20 evra, nije bio jeftin, ali što se mene lično tiče, apsolutno nisam zažalila, zato što je fantastičan. Također ću koristiti nove četke iz Avona koje imam, uzela sam ih, dve su bile po cijeni od 350 dinara. Ako uzmete njihovu novu kolekciju, sad letnju, neke proizvode u iznosu od, ne znam ni ja, nekoliko, ne vredi. Znači ne vredi, to je već prošao katalog, ali to apsolutno nije vredilo. Ovo je isto tako neka jeftina kineska verzija, stvarno ne kontam. Avon ima obično dobre četke, ali šta su sada uradili sa ovima, valjda su morali nekako da ih uvale ljudima i tako se onda uzimaju ovako kao pakovanje, da izgledaju fancy, ali to ne vredi ništa. Kao što je isto poprilično slab i ovaj ovdje, samo da ga nađem, ako ga nađem. Ovo je ovdje tečni highlighter, znači ovo ako ste vidjeli u Avonu, ja sam uzela u nijansi Stage Glow, to je ona rozikasta verzija. Vodenkasto, gliterasto, ne vidi se nešto pretjerano, ništa posebno. Nisam sigurna, ima još dve nijanse, jedna kao bronzana i jedna baš onako beličasta, kakve su, ali ne želim da ih isprobavam, pošto ovo mi je bez veze, dosta je bilo i skupo, čak i za mene kao Avon Lady, odnosno Avon saradnicu. Cena je oko 800 dinara regularno ili 900. Ja sam imala nekih 35% popusta, ali mislim, tako da Avon bez veze što se toga tiče i ovih četki također što se tiče. I sad ću odraditi obrve sa mojom voljenom Wet n Wild olovkom koju vam sad kao tražim da vam je pokažem, a nisam sigurna gdje sam je stavila, kako god da tu je. Znači Retractable Brow Pencil koja ima na jednoj strani ovako zakošenu olovkicu, a s druge strane ima spuli i to kad odradim ja se vraćam. Što se paleta tiče, gledam sad baš kako sam obrve, nema veze. Što se paleta tiče, nemam ništa posebno novo, ali ovu vam još nisam pokazala, a kada smo već u Kiko maniru, reku da vam pokažem. Jeli? Znači Kiko Milano Ice Palette, to je jedna od njihovih, pretpostavljam, matorih paleta, u smislu da ih imaju u postavci. Ako ih nisu izbacili iz kolekcije, jer ja sam nju uzimala tada jednom kada sam uzimala poručbinu od Kika, znači došla mi je i koštala me, ne znam da li 3 ili 5 evra ili tako nekako. Ima 6 boja u nekom ljubičastom maniru, ovo je, ima neku oznaku, ne znam, eyeshadow palette bez neke posebne oznake. Interesantne bojice u tom nekom, da kažemo, smoky fazonu. Recimo da su ovo neki svočevi. Prve 3 boje. I onda dolaze ove tamnije. To je kombinacija raznoraznih, da kažemo, šimera sa nekim satenskim bojama. Ništa spektakularno, ali mislim da će biti pogodna za svaki dan. Odnosno, ja je sad koristim, eto čisto da probam da je malo iskoristim. Uzet ću ovu satensku, recimo taupe nijansu koju ću staviti prvo u kris. Jer ja, ako se ne varam, mislim da je nisam nijednom isprobala. Nešto sam kao bila svočovala i bila sam u fazonu ništa posebno, jeli, pošto me prosto privlače neke druge palete i za isprobavanje i njihov kolorit i tako dalje. Ovo je bilo valjda uzeto čisto da bi imala neki iznos, da bi ostvarila free shipping, pa kao imam je. Kombinovat ću sa ljubičastom, da kažemo, mat nijansom koju ću staviti malkice ovako. Ali nisu loše, mislim, lepo se pokazuju. Jel da? Kako vam deluje za sada? Mislim, nisam ništa ni posebno stavila. Imaju onako čudnu teksturu, nešto nalik Essence-ovim senkama ili nalik Trendy Dap-ovim senkama koje su onako izravnate sa vrhom pana. Dosta onako deluju suvlje na dodir, ali što se tiče samog ponašanja, odnosno rada sa njima, eto, mislim da nisu loše. Fino. Da ćemo biti u nekom sivkastom fazonu. Dobro, ajde da vidimo šta ćemo još tu možda staviti. Recimo ovu tamno ljubičastu. Dobro, lepo se hvataju na četkicu. Samo ću malkice da potamnim. Ali stvarno malo. U posljednje vreme volim ove brzinske lukove, znači bez nekih izmišljanja. Cut krisova, mislim da li sam ja uopšte i cut krisove izvodila na mom kanalu. Prosto ne znam zašto bi to radila na svakodnevnom nivou ili na nekom predstavljanju.
Evo, ovo nije loše, vidite. Znači, 3 boje, fino, znači, nije loše, nije loše. Ajde idemo dalje sad da vidimo malo Avon. U posljednjoj poručbini nisam dugo poručivala, sad sam nešto uzela kao ajde da vidim. Glimmer Stick u nijansi Cobalt Cool, ova mi se jako sviđa, čak sam je stavila i u mesečnu korpicu šminke, izuzetno onako vibrantna plava bojica, pa ćemo je samo malo staviti ispod donjeg kapka, jer nekada, možda čak i kada ne znate šta ćete sa jarkim bojama, stavite ih ispod oka, eventualno ih naravno malo ublažite i izblendajte sa nekom već senkom koju inače koristite na očima. To ume da lepu dimenziju, odnosno da deluje onako posve interesantno. Sad ne znam da li da stavljam malo i tu, ajde malo ćemo i kod gornjih trepavica. Ali neću klasičan liner da izvlačim, odnosno da obrubljujem celo oko, nego prosto samo malo. Čak sam i preterala malo. Dobro izblendat ću. Stavit ćemo ovako. Pa ćemo sad to malo da doblendamo sa čime? Sa recimo tom mat ljubičastom senkicom iz Kikove palete. Da to deluje malo suptilnije, jer ja ne volim naravno, ne znam da li neko i voli oštre linije na očima. Nekada smo to tako nosili, ako se sećate. Verovatno niko od nas nije imao neku preteranu naviku da blenda linere sa postojećim senkama, a često se i tako šminkamo, ili smo se tako šminkale, da smo stavljale liner odnosno neku olovku, na očima, obrubili smo oko i to je bilo to, šta ja znam. Prosto nekada je to tako bilo, nismo poznavali razne tehnike koje danas viđate i kod otprilike devojaka koji imaju 12 godina već znaju da se našminkaju kao profesionalci. I svaka druga devojka je profesionalni šminker, mislim. Ja se tu i sebe uključujem. Mislim, mene je to povelo nekako, kako da vam kažem. Prosto sam bila fascinirana time šta je sve moguće uz pomoć šminke. Jednostavno, taj kurs koji sam uradila, kad sam ga uradila, mislim da je to bila jedna od boljih stvari što se tiče, kako da kažem, pa čak i investicije u nekom mom životu, ja barem mislim, pošto me to izuzetno mi je nešto dalo. I u tom trenutku kada sam radila kurs, a i kasnije kad sam krenula da radim na klijentima, tako da mislim da je to bio fan deo mog života. Eto, znači to bi bilo recimo tako nešto plavo, ljubičasto, sivkasto, nema veze, ali skroz ok, ali sad ćemo malo i da probamo da iskoristimo ovu jednu jedinu, koliko vidim, šimerasto, tako kažemo, zlaćanu, ali onako zagasito zlato, znači nije baš žuto zlato, nego kao da ima primese nečeg neutralnog u sebi. Pa ćemo to samo malo da probamo, ali mislim da će ovo biti bolje sa da li prstom ili, a možda i ne, možda će i ovako da prođe, šta ja znam, sa mokrom četkicom, pošto dosta su suve ove senke. Tako im je formula prosto. Truse se malo, tako da verovatno bi bilo bolje da špricnem, ali ajde, nema veze. I onako samo malo stavljam da bi dopunila ovo sivilo i plavilo nečim interesantnim. Dobro, ajde, to bi bilo to. Sad ćemo da stavimo jednu maskaru, ona nije nova, sad je panujem, ali nisam je još pokazala. U pitanju je naravno Essence, ali ona druga Volume Stylist Curl and Hold, fantastična je. Znači, ovo skinuti uveče, ljudi, kad skinete šminku, ovu i onu ljubičastu koju sam potrošila pre izvesnog vremena i nisam je kupila jer prosto imam druge maskare. Za razliku od te ljubičaste, ova ima malo drugačiji četkicu, malo onako iskrivljenu. Dosta je gusta, dosta je suvljikava, ali kada je stavite, onda se vidi da ste stavili maskaru. Treba samo malo s njom paziti što se mene tiče, jer dosta hoće da mi se preslika. Ako ne pazim, da li je to, a ne bi trebalo u stvari da bude zbog četke, zbog njenog oblika, u stvari to bi trebalo da pomogne da onako izvijete trepavice. Evo, naravno sam već zveknula ovdje pored, ali dobro, popravit ću. Tako da, mislim da mi je ta ljubičasta draža, ali ni ova nije loša, boga mi. Tako da ona će biti
ali mislim prosto trošenje dok je ne potrošim, jer imam je otvoreno već neko vreme, ali nisam vam je pokazala pa da kažemo da će to biti neki novitet. Essence-ove maskare su fantastične, voljela bi da isprobam i neke druge, pošto stvarno su im ok cene, a kvalitet fenomenalan. Essence i Golden Rose, što se mene tiče. Eto. Golden Roseove maskare možete kupiti otprilike za 250 dinara, po redovnim cenama, po raznim drogerijama, parfimerijama, pa čak i u nekim supermarketima, na primjer kod nas ih imate, ili benzinskim pumpama i tome slično. Tako da Golden Rose i Essence, za te pare, mislim da ne vredi nešto drugo uzimati što. Mislim, pošto možete dobiti dobru maskaru za sitne pare. Tako da to bi bila ta maskarica na delu. I da li je to to? Mogla bi još eventualno da stavim ovu olovku u vodenu liniju. Da probam. Da vidim da li će, ne daj Bože, da mi suzi oko sad. Nadam se da neće. Iako i nešto nije za vodenu liniju. Ne, hvata se lepo. Više mi je za ispod kapka. U vodenoj liniji nije to to. Čak sam i malo sad zaprljala ovdje ispod oka. Dobro, nema veze. Malo smo dodali boje. A što se usana tiče, tu ima također nekih noviteta. Recimo Kikov ruž, ali njega sam vam ga već pokazivala, ako se ne varam, iz njihove, opet isto novija kolekcije Green Me, broj 102. Interesantna mat konzistencija i prihvatljiva boja, naravno, onako, apsolutno neosetan je na usnama. Mogli bismo njega, ili bismo onda mogli jednog Color Popa, ovdje što imamo, Pinkies Up se zove, njihova ona Lux, prosto formula, fantastična. Dosta su slične ove nijanse, jedino što ovaj Kikov je dosta onako tanji, blaži, mat, ali opet onako bukvalno neosetan. Imam tu neke nove ruževe od Farmasija, imam neke nove sjajeve, imam jedan od Makeup Forever koji vam nisam pokazala na delu. Možda bismo mogli njega, ne znam, nisam se sigurna ni sama šta da stavim, nemam pojma. Ne znam stvarno. Ajde, ovako ćemo. Uzet ću jednu olovkicu koju imam od Essence-a, koja je onako posve nudasta, jer sve nešto vidim da ove novije ruževe koje imam da su svi u tom nekom nudastom fazonu. Znači Draw the Line, ne znam za nijansu, pošto ovdje ne mogu da nađem neke oznake. U stvari ovo je 0,7, ako je verovati natpisu na poklopcu. I sa njime ću nekako da obrubim usne. Ovo su izuzetno postojane olovke. Znači to skinuti i swatch sa ruke mi je bio, mislim, ne problem, ali stvarno se teško skida i sa ruke. Tako da je to jedan veliki plus. Plus su kremaste, plus se lako nanose. Ne znam zašto pričam kada nanosim olovku, ali hajde, čisto da vam kao ne bude dosadno dok me gledate, jer nisam još skontala kako tu da ubrzam na ovom telefonu, još ništa ne znam. Novi telefon imam, tako da to bi bila olovkica i kad smo već kod Essence, ajde, stavit ću jedan sjaj. To je bio jedan za 130 dinara, Shine, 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 u nijansi 0,7, isto Happiness in the Bottle. Sviđa mi se nijansa, sviđa mi se formula ovih sjajeva i naravno da je ovaj onako apsolutno nosiv. Imam neke od u boji sjajeve iz ove Essence-ove kolekcije, ali njih malo ređe nosim jer su prosto boje takve da meni nisu pogodne na svaki dan. Tako da ovo bi bio neki, recimo, završeni look sa novitetima. Šta kažete, a? Nije loše. Čak ni ova Kikova paletica se nije pokazala kao loša. Bronzer, odnosno ovo Lumsovo čudo je super. Znači stvarno, uživo deluje još bolje, ne znam kako na kameri deluje. Korektor, da vidimo što se uvlačenja tiče, jel te, da pogledam izbliza. Nije se uvukao, jeste malo suvljikao, ali nije strašno, koliko umeju da budu suvi korektori. Dobro, sve ostalo, puder, prirodan. Ovo za setovanje s ovim puderom i nije
neka posebna kombinacija jer imam feeling kao da mi se tu malo baš vidi da sam stavljala puder za setovanje što ne volim. Znači volim da kada se matira neka se matira, ali ne mora da se baš vidi da sam tu stavljala nešto na pore. Sve u svemu, jedan sasvim solidan luk sa novitetima. Tako da ja vas za sada pozdravljam i trudim se da napravim jedan raspored snimanja videa, barem do kraja jula mjeseca, pa da vidimo šta će od toga da bude istinito, jer kao što rekoh, vjerovatno smo svi u nekom letnjem maniru, tako da bismo najradije voljeli da smo negdje na Havajima i da nam, ne znam ni ja, da ležimo ispod neke palme i pijemo mojito. Tako da svima vama želim da to, recimo, nešto tome slično ovog leta iskusite. Pozdravljam vas, čao!